Ovo sad, što ću da vam pokažem, ovo mora da vidite. Evo, brate. Evo odavde šta se lepo vidi, znači ovo je fantastično, ovo je stvarno nezaboravan prizor. To je to, a sada idemo u pećinu. Glavni ulaz na koji smo prvo ušli pa nismo snimali. Evo, možeš ovdje da baš spustiš telefon da snimaš koliko je ovdje. Baš. Ajde uši, idemo uši. Ako Aca baš voli, onda idemo. Kad je ona rekao idemo, znači stvarno i vi trebate da dođete. Idemo. To dobro ima fokus. Creepy, brate, creepy. Tako da, eto ljudi, Jastrobac je pun iznenađenja i avanture, tako da uvek probajte da istražite, dođite i budite ipak oprezni. Pozdrav, vidimo se u nekom novom